nikad više preko niškog aerodroma i nikad više preko Ryanaira. Ako vas zanima zašto, ostanite sa mnom do kraja ovog videa da čujete moje iskustvo sa njima. Ćao ljudi i dobrodošli u video koji sam obećala još prije nekoliko meseci, ali ga nisam snimila odmah zato što sam čekala da vidim kako će se cijela ova priča završiti, tako da kad sednem i kad odlučim da ispričam sve, da to bude onako uokvireno, da imamo i početak i kraj i naravno završilo se onako kako sam mislila da će se završiti, tako da hajde da počnemo iz početka. Želim danas da vam ispričam moje iskustvo putovanje preko aerodroma u Nišu i kompanija Ryanair. Evo, ako da počnemo iz početka, ja sam prvo letos, kad sam se vratila u Srbiju, išla sam u Španiju u julu, pa sam išla opet u septembru, međuvremeno sam bila i u Italiji i kad sam išla prvi put u Španiju u julu, putovala sam preko Skoplja. Sad zašto to govorim, čisto eto da biste znali da sam i malo pre toga isto bila u svim tim zemljama, znači nije da nisam bila nešto mnogo dugo, a pritom nije da nisam neko ko ne putuje, bila sam u preko 60 zemalja i pritom sam putovala isto jako puno za vreme korone, tako da mi je vrlo jasno koja su pravila i da ih treba preveravati stalno i tako dalje, znači nisam neko da je sad ono nikad nije prešao granicu i da nemam pojma šta se dešava u svetu. U novembru, početkom novembra sam odlučila da hoću da idem opet u Barcelonu i par dana pre putovanja pogledala sam karte i videla sam da ima karta iz Niša preko Italije za Barcelonu. Bile su još dve opcije koje sam gledala, isto jedna preko Skoplja, druge su bile preko Budimpešte i mislila sam da je možda najlakše da idem preko Niša zato što mi je tu, ne moram da prelazim granicu. Let je bio malo kasnije popodne, iz Skoplja je išao nešto rano ujutru i bio je isto jedan kasnije uveče, ali nekako mi je iz Niša delovao najbolje. I eto računam, znači ne moram da prelazim granicu, tu mi je najbliže što se tiče prevoza iz Beograda i jedino što je bila razlika jeste što je taj let imao presjedanje u Italiji i znači tu sam morala da uzimam dve odvojene karte, ali mi je potpuno isto izašlo ako bi išla taj let, znači iz Niša preko Italije do Milana, pa iz Milana do Barcelone, kao i iz Skoplja, znači i sa prevozom i sa svim mi izađe potpuno isto. Jedini razlog sam izabrala Niš, eto zato što je bliže, ali zanimljivo je to, eto da nikad nisam u životu letela preko niškog aerodroma, nisam čak ni znala ništa o njemu, niti sam se nešto raspitivala, niti sam negde nešto pročitala i onda računam, mislim, šta može da bude, ajde kao niški aerodrom, mali aerodrom, ali okej, treba mi samo da odletim odande, ništa drugo. Ja se unapred izvinjavam ako ovaj video bude trajao mnogo dugo, ali verujte mi da mi je jako bitno da ispričam sve, da ništa ne izostavim i potrudit ću se da ništa ne zaboravim, zato što verujte mi da sam toliko bila besna posle svega ovoga da mi je trebalo dugo da dođem sebi i možda je i bolje što nisam snimila ovaj video odmah čim sam se vratila sa aerodroma, zato što bi bio onako baš ne bi imala ništa, ne bi mogla više da se suzdržim, da kažem da ne psujem sve vreme, tako da je bolje da ga snimam onako malo kasnije, ali stvarno ću se potruditi da vam detaljno sve ispričam, samo zato što mi je jako bitno da svi znaju kako rade na tom aerodromu i zašto ga treba izbjegavati u širokom krugu i njih kao i Ryanair. Sada počnemo iz početka, znači uzela sam kartu
par dana, samo možda 2-3 dana pre leta. Ja sam trebala da putujem 6. novembra, ako se ne varam. I s obzirom da su se pravila menjala i dalje se menjaju non stop ovo sa koronom, proverila sam 100 puta i vezano za Španiju i vezano za Italiju koja su pravila pre nego što sam kupila kartu, čak bukvalno i dok sam kupovala kartu, opet sam proverila da slučajno nisu ga promenili tog dana ili u tom trenutku. Ja stvarno više ne znam koliko se često to menja. U suštini je kao jednom nedeljno, ali opet je bolje biti siguran. Za Španiju znam da nemam problema, tamo je bilo potrebno samo da imate vakcinaciju, 2 doze vakcine, što ja imam, i da imate QR kod za praćenje, što sam isto skinula naravno pre nego što sam planirala da kupim kartu, jel? To jest, morate da imate kupljenu kartu da bi uneli podatke leta, ali sam skinula prvo kod i onda na kraju možete dodatno da upišete samo koji vam je broj leta i koje sedište kad uradite check-in. Što se tiče Italije, Italija je bila tu kao, da kažem, problem. Nije bio problem zato što je na sajtu vlade pisalo da može da se putuje u Italiju. Isto tako, za Italiju je isto trebao QR kod i tamo vam isto sve piše koja su pravila za ulazak u zemlju. Taj kod i služi da bi oni mogli da vas prate dok ste u Italiji, da unesete sve podatke, i ako neke podatke unesete lažno, vi popisujete da svaki netačan podatak može da vas odvede u zatvor ili da platite veliku kaznu, što sam se ja naravno složila, što je normalno, takav je zakon, i meni faktički u Italiji nije trebalo ništa nego samo tranzit da se prebacim na sledeći let koji je bio za 2 ili 3 sata posle toga. Ja imam ovde sačuvano tačno šta je pisalo na sajtu vlade tog dana kada sam ja trebala da putujem u Italiju, što je važilo svih tih dana, znači od momenta kad sam kupila kartu do momenta kad sam došla na niški aerodrom i kad sam imala ovaj problem. Tako da ću vam sad pročitati tačno šta je pisalo na sajtu vlade Republike Srbije za putovanje za vreme tog perioda korona, za putovanje u Italiju, i isto to je pisalo i na italijanskom sajtu vlade i na ovom gde se skida za QR kod za ulazak u Italiju. Evo ovako, Italija. Čitam vam šta je pisalo na sajtu vlade Republike Srbije. Državljanima Republike Srbije ulazak u Italiju je dozvoljen isključivo u slučajevima poslovni i zdravstveni razlozi, školovanje, apsolutna hitnost, hitan povratak u svoje mesto stanovanja ili boravišta, osobama koje su u potvrđenoj i stalnoj emotivnoj vezi, a iako ne žive zajedno, sa državljanima Italije, EU, Schengen zone ili sa licima koje imaju zakonito prebivalište, boravište na duži period u Italiji, kao i učenicima na sportskim takmičenjima od nacionalnih interesa i njihovim pratiocima. To je znači što se tiče ljudi koji imaju boravak. Ovaj drugi deo, prilikom ulaska, neophodno je da se da na uvid negativan PCR ili antigenski test urađen do 72 sata pre ulaska u Italiju i passenger location form, znači taj QR kod koji trebate da skinete. Za lica koje ulaze u Italiju na napred navedeni način, na snazi je mera obavezne kućne samoizolacije u trajanju od 10 dana, po čijem završetku je obavezno ponoviti PCR ili antigenski test. To je znači sve za ljude koji ulaze u Italiju, koji imaju tu boravak i tako dalje, sad da ne objašnjam šta sam sad upravo pročitala, ali znači to se ne odnosi na ljude koji rade tranzit, što je meni trebalo. Napred navedena mera ne primenjuje se u slučaju boravka do 120 sati i u slučaju tranzita privatnim vozilom u trajanju do 36 sati, kao i u drugim slučajevima navedenim na linku, bla bla bla. Detaljne informacije o režimu ulaska iz Republike Srbije u Republiku Italiju mogu se naći na ovom linku, i to je taj link njihove vlade koji sam isto pročitala i gde se skida taj QR kod. To je to što se tiče toga, znači šta je pisalo na sajtu. Naravno da sam sve pročitala 20 puta, skinula prvo za
QR kod za ulazak u Italiju, imam obe vakcine kao što je bilo i potrebno, imam QR kod za ulazak u Španiju, imam rezervisan potpuno ceo smeštaj za sve vreme mog boravka u Španiji, kao i povratnu kartu. Tako da sam mislila da sa tim svim što je pisalo da mi treba nema nikakvih problema. Kupila sam obe karte na sajtu Ryanaira, gde pritom kada kupujete karte oni vam tražu da priložite šta imate kao od tih dokumenta koje se traže u tom trenutku uz svoje podatke. Ja sam tu stavila sve, znači šta su mi tražili za vakcinu, za ovo, za ono. To je sve stajalo tu na sajtu i kad se sve to stavi, tek onda ide ovaj deo da se plaća. Nisu imali problem da uzmu pare i to je ostalo tako. Znači, izvadila sam boarding karte i sad kad je došao dan da idem na aerodrom, moram da se ispravim, nije bio 6. novembar nego 9. Išla sam iz Beograda do Niša BlaBlaCarom i sad usput, eto čisto da pomenem i to, BlaBlaCar sam tek počela da koristim prošle godine na leto i stvarno mi je super i sve preporuke za to. Uglavnom dolazim na aerodrom Konstantin Veliki, novembar, pada kiša, napolju je bilo jezivo hladno. Kiša ne da pada nego pljušti i obezbeđenje ne da ljudima da uđu na aerodrom. Aerodrom je ono 2x2, jedna mala prostorija. Kako se uđe napred, odmah tu je onaj deo da se prolazi na let, sa strane ima možda 2-3 šaltera, sve živo na aerodromu je bilo zatvoreno, niti ima neka prodavnica, niti ima neki kafić, nema apsolutno ništa. I kažem, dolazim na aerodrom, obezbeđenje ne da nikome da uđe unutra, svi su morali da sede napolju, da se smrzavaju po onom vetru i po onoj kiši. Mnogi ljudi nisu imali više ni gde da stoje, pošto je bila gužva, ima samo ovaj jedan mali deo koji je tu kao, baš štiti kao malo od kiše, u stvari vetar sve gure kišu na vas. Treba da budete mokri ceo dan, posle još dodatno da se razbolite. I ne vidim nikakvu logiku da ne daju ljudima da uđu unutra, s obzirom da će posle svi da sede zajedno u čekaonici, na letu i tako dalje. Ali eto, glupa pravila niškog aerodroma, niko nije mogao da uđe. Ja sam došla prilike jedno 2,5 sata ranije, ako ne i više, možda čak i 3 sata. Čekali smo tu, eto, dok nije bilo vreme dok nas nisu pozvali. Da, zaboravila sam još da kažem isto da sam ja bila zaboravila da ponesem jaknu, tako da sam stajala napolju bez jakne, a isto mi je zanimljivo i to da neće da puste ljude da sede unutra, da uđu jednostavno u zgradu aerodroma, iako svi ljudi moraju da budu vakcinisani koji su na tom letu, tako da stvarno ne vidim tu logiku i taj bezobrazluk da se ljudi drže onako napolju po onakom vremenu, to jest nevremenu, dok čekaju na let. Sad kad je došlo vreme da se polako ulazi na let, onda su nas konačno pustili da uđemo, ljudi se poređali i tu kreću problemi. Ja kad sam došla na red, dečko koji je radio za šalterom, samo me pitao da li imam boravak u Italiji, ja sam rekla da nemam i on mi je rekao da ne mogu da odem, da ne mogu da se ukrcam na let i da moram da pričam sa njegovom koleginicom. I meni ništa nije jasno, zato što ja prvo ne ulazim u Italiju, radim samo tranzit, a druga stvar, imam sve što mi je potrebno, proverila sam sve 100 puta, znači ne vidim koji razlog da me ne bi pustili na let. I okej, ništa, ja stanem sa strane, pritom nisam ni bila prva tad, već je nekoliko ljudi sklonjeno sa leta, to jest više ih je bilo sklonjeno nego pušteno na let. Ta žena kod koje je on mene uputio, ta njegova koleginica, ona je već u tom trenutku stajala sa strane i svađala se sa nekim ljudima. I onda kad sam shvatila da, pošto sam ja čekala tu i čekala i pošto vidim da mi niko ne prilazi, onda sam krenula da se raspitujem s kim ja trebam to da popričam, zato što hoću da uđem na let, neću stojim bez veze, mislim, vidim da je dečko pogrešio, ali treba mi
neko ko će da mi pogleda makar u pasoš, pošto on nije ništa pogledao, samo je odmah rekao da ne može i to je to. Dolazim na red da pričam sa tom ženom. Ona uopšte, znači, nije mogla da stane da kažem, da posveti 1 minut vama, da vas sasluša, da vas pita šta imate ovo ono. Znači, ona je stajala sa strane i kako ko joj je prilazio, ni ne čuje, ne možeš ni da završiš rečenicu i ona se kao ne može, mi smo rekli da ne može, to ne može tako, to ne može ovako. Znači, apsolutno nikoga nije htjela da sasluša. Ona ni ne zna koji je problem, nego vi morate 20 puta da uskačete preko ljudi, da probate samo da jednu rečenicu završite, da li će ona to čuti, da mi neko odgovori zašto ja ne mogu da uđem na taj let. To mi nije jasno. Da, zanimljivo je i to isto, eto, niko od radnika na aerodromu nije imao nikako, kao tablu sa imenom, da ja znam s kim pričam. Žena, ta koleginica kod koju me poslao, ona se predstavljala kao supervizor leta, pritom pitala se me nekoliko puta kako se zove, s kim ja to pričam, nije htjela da kaže ime, što mi je malo čudno ako ste vi supervizor leta da nećete da kažete kako vam je ime, zašto je to tajna. Uglavnom, par puta sam probala tu da je uopšte ispričam bilo šta imamo dokumenta i nije mi jasno zašto ne mogu da uđem na let. Ono što sam dobila između odgovora, pošto je tu, znači nikad ja nisam tu pričala sama s njom, uvek je tu bilo barem još 10 ljudi koji isto urlaju, svi pokušavaju nešto da kažu, ona neće nikoga da sasluša i to sve ide tako, znate, niti sam ja mogla da kažem da sam htjela, niti ona mene saslušala, ali ona bi trebala da ima tu neki minut sa vama da kaže zašto je ovo je greška, ovo nije greška, znači ne, to sve ide kao da pričate u zid, udarate lopticu i ona se odbaci i udara vas nazad, tako, znači nema nikakve neprofesionalizam, nego jednostavno zašto ne idem ja na let, ajde neka mi neko objasni. Ja sad par puta i kada hoću njoj nešto da kažem, ona kao neće više ni da sluša, a pritom nije slušala ni pre toga i onda se skloni i sve tako i sad umeđu vremenu uskoče drugi ljudi, to je sve išlo tako levo desno. Žao mi je samo što nisam snimila kako je to sve izgledalo, kako su oni svi pričali sa svim ljudima koji su tamo došli da se ukrcaju na let i jednostavno taj nivo bezobrazluka koji sam ja doživjela na tom niškom aerodromu, to nikad u životu nisam doživjela, verujte mi, a bila sam na aerodromima svuda, ali stvarno ovakav bezobrazluk i jednostavno kako se ponašaju prema vama kao da ste neko đubre, ne znam samo šta bih vam rekla. Uglavnom, dok sam čekala na red da probam da popričam sa tom ženom, pošto vi tamo nemate s kim, imaju ovi šalterski radnici koji su svi, probala sam umeđu vremenu da nazovem italijansku ambasadu, kontaktirala sam isto i Ryanair, gde sam uspela da dođem do njih preko nekog kao četa, live chat sa nekim od zaposlenih i oni su mi tu rekli, uopšte nisu htjeli ni oni da me saslušaju, nego su mi samo rekli kao ako neće da me puste na aerodromu, sigurno da postoji neki razlog zašto neće da me puste i onda su me dalje uputili da pošaljem mail kao žalbe, što znam da nikad neću dobiti odgovor, zato što ovo je inače bio 3. put u životu da ja putujem sa Ryanairom i 3. put da imam problem i posle ovoga sam naravno rekla da više u životu ne bi išla Ryanairom, makar karta koštala 2 eura, ali jednostavno kako se oni ponašaju prema vama kao nekome od koga očekuju da se vrati, da putuje sa njima i tako dalje, znači to stvarno, ne da su neprofesionalni, nego, ne znam,
bukvalno se ponašaju prema vama kao da ste vi neko đubre eto što je kupilo tu jeftinu kartu i sad može da vas zajebava ko kako hoće, zato što eto tako može im se kao u fazonu zaslužili ste to ili putujete kao s tim jeftinim letovima. Eto tako se ponašaju i oni, tako se ponašaju i radnici na niškom aerodromu. Prošli put isto kad sam imala problem preko Ryanaira, isto sam pisala, naravno da nikad nisam dobila odgovor, nikad ništa nije tu rešeno. Sad isto, posle svega ovoga sam pisala isto i Ryanairu, naravno da nikad nisam dobila odgovor, tako da sam odmah tu znala da od Ryanaira nema ništa, nego videti iz Niša zašto, u čemu je problem, znači zašto ja ne mogu da putujem. Malo po malo kako sam dolazila sad do ove žene, pošto je to išlo iz miliona navrata, ona je rekla da jedan kao razlog zašto ona mene neće da pusti na let je zato što ona misli da ću ja da ostanem u Italiji. Što prvo nema nikakve logike, prvo zato što ja imam sva dokumenta koje se od mene traže, koje pišu na svim zvaničnim sajtovima. Druga stvar, mogla je, ako je samo htjela da pogleda pasoš, ja imam i srpski i američki pasoš, nemam uopšte nikakav razlog da ostanem u Italiji, drugo da sam htjela da ostanem, ostala bi mesec dana kad sam bila, ali mislim to mi je totalno glupo, zašto bi ja pokušavala da kršim zakon na taj način, nema uopšte potrebe i pritom ništa od mojih dokumenta koje ja dajem kao dokaz tebi ne ukazuje na to da ću da sam ja neko ko je tu došao da prekrši zakon i da ostane nelegalno u Italiji ili šta god. Znači, to je totalna glupost. Drugo, ona meni kaže, eto da si išla, ne znam, preko Lufthansa ili ne znam koje kompanije, da si platila kartu 800 evra, mogla bi da uđeš sad u Italiju. Koja je tu logika, ne razumem. Znači, to je upravo ono što sam ja rekla, a to što smo mi došli tu svi da putujemo s jeftinim kartama preko Ryanaira, oni se ponašaju prema vama kao da smo, ne znam. Ono što sam ja shvatila da je tu glavni problem jeste što, iako je to samo transfer, kao mora da se zvanično uđe u Italiju, pošto na aerodromu u Bergamu u Milanu nema transfer zona, nego bi ja morala da zvanično uđem u Italiju, pa onda uđem opet da se čekiram na sledeći let za Barcelonu, što je opet isto okej, s obzirom da svuda piše da mogu da ostanem do 120 sati ili do 136 sati, ili do 36 sati, znači kao putnik u tranzitu imam pravo i imam opet isto i sve što mi treba da bi ušao u Italiju na taj kratak period. Tako da i tu ne vidim isto koji je problem bio. Pritom žena mi je za američki pasoš rekla da je to Photoshop i praktično me nazvala falsifikatorom i ja kad sam rekla da li ima neko drugi ko bi mogao to da proveri, iako meni američki pasoš ovdje uopšte nije ni trebao, zato što ja sa srpskim sam mogla sasvim normalno da putujem, ali ajde, kao dodatna stvar da kažem da se uveri da neću da je preverim i da ostanem u Italiji. Ja kad sam rekla da li ima neko drugi ko može to da proveri, ima policija tu, ova što proverava pasoše kad se ulazi na let i tako dalje, oni mogu to da vide, postoji otisak prsta i sve to. Ona je rekla da ona ne želi da je za mene bolje da kao tu mi ne petljamo još više ljudi, što mislim, jednostavno sve što je ona rekla apsolutno nema nikakve logike, niti je normalno ponašanje, niti ima nikakve veze s tim ili sa bilo čim drugim što se odnosi na moju situaciju da bi ja ušla na let u tom trenutku. Jednostavno, potpune nebuloze. Umeđu vremenu, pošto ja sam, kažem vam, malo pričam s njom, pa ona neće da sluša, pa se skloni, pa uđe neko drugi, pa sve tako. I sad tu je bilo raznih situacija, ljudi neka dva dečka nisu pustili da idu na neki seminar, što su imali sva dokumenta i sve to, isto zbog nekih gluposti, žena koja ima muža koji je tamo sa detetom putuje i sve, nju nisu hteli da puste navodno zato što nema QR kod,
što može da se skine za 10 minuta, ali eto, na primjer, nju su držali do samog kraja, kad su svi već ušli na let, dok žena nije počela ono histerično da plače. Sad ja ne znam da li su oni na kraju nju pustili na let ili nisu, mislim da nisu, ali to je nešto što su mogli da je kažu na početku, s obzirom da je žena bila tu 2 sata ranije, da je neko pomogne da skine taj QR kod i da uđe normalno na let. Ali to se zove bezobrazluk, kako se oni ponašaju tamo. U međuvremenu se pojavila jedna devojka koju sam čula kad se svađala s njima da je imala totalno isti problem kao i ja. Ona je putovala do Milana, pa iz Milana letela za Belgiju, pritom devojka isto ima belgijski pasoš, isto vidite odmah i da je pametna i da je putovala dosta i da se razume, da zna koja su je prava, isto kao što ja znam koja su prava i pretpostavljam većina ljudi koji su bili na tom letu. Sad, ja sam tu stala da popričam s njom, pošto smo mi imale faktički isti problem. I ona kaže da su nju u međuvremenu bili poslali da se vrati do grada, da uradi PCR test, znači da tu potroši još 100 evra za taj PCR test, koji joj uopšte ne treba. I onda kad se vratila na aerodrom, opet su joj rekli da ne može da uđe na let, ali jednostavno ne daju vam razlog zašto. Meni srećno nisu tražili taj PCR test, ja znam da taj PCR test ne treba, ali mislim, u takvoj situaciji verovatno bi i ja otišla da ga uradim, samo da me puste na let, ali srećom nisu. Onda smo mi zajedno počele da probamo da pričamo sa tom ženom. Ona jednostavno neće ništa da čuje, ne zanima te. Ona je odlučila da vi ne idete na let i niti zna zašto vas ne pušta, niti ništa. Još je u jednom trenutku rekla kao, eto, kao od, ne znam, 70 ljudi, samo je njih 15 ušlo na let. Mislim, kao da je to neki uspeh njen, jel? Uspela je da dođe do neke te pozicije supervizora leta, posao koji je verovatno dobila preko neke stranke, i sad je ona na tom aerodromu glumi bog i batinu, ali neće da vam kaže kako se zove. I ako tražite da pričate sa nekim ko je iznad nje, neko ko možda bi hteo da vas sasluša, ko je malo normalan, neće da pošalje nikoga. Tražili smo, mi smo njoj rekli, jednostavno svuda piše da mi možemo da uđemo i mi imamo sva ta dokumenta. Ajde nam vi pokažite na osnovu čega mi ne možemo da uđemo na let. I ona nam je dala neki papir na italijanskom, koji ona isto nije znala šta na njemu piše, to nam je dala, stavio je kod nas, ne znam ja, pola minuta i onda ga je uzela nazad i kao, eto, kao to vam je to. U međuvremenu ja sam se sklanjala zato što sam ja tad već počela da gubim živce i nisam jednostavno više mogla da stojim tu sa tom ženom, da jurim okolo sve vreme. I ova devojka je uspela da kao dobije nekoga da je kao na višoj poziciji da bi mogao da priča. U stvari ova žena je samo slala je nekog lika iz obezbeđenja, slala je nekog policajca, znači ti ljudi još manje znaju od nje šta je nama potrebno da bismo ušli u Italiju. Na samom kraju došao je lik koji je navodno tu neki direktor aerodroma ili šta li je već, ne znam. Da, jedino što smo uspeli tu da saznamo jeste da se ta žena koja je bila tu najbezobraznija na celom aerodromu i od koje su svi ovi šalterski radnici slali sve da idu da ona vas otkači, da se zove Miljana Petković. Miljana Petković, da lepo naglasimo, žena koja apsolutno ne da ne zna da radi svoj posao, nego je mislim, očigledno žena dobila posao preko veze, ja ne znam šta bi drugo tu bilo, ali nebitno što neću da ulazim u to. Ono što je mene zanimalo na tom aerodromu jeste da mi neko objasni zašto ja nisam primljena na let. Njihov odgovor kao od svega što sam uspela tu da saznam je da oni navodno puštaju samo ljude koji imaju boravak, što nema nikakve logike s obzirom da svuda lepo piše da i ja u tranzitu isto mogu da uđem. Drugo, potpisala sam
da ako prekršim zakon da ću platiti kaznu, završiti u zatvoru, ne vidim u čemu je problem. Ono što sam saznala od neke druge tamo žene je da navodno oni su imali kao neki sastanak i da ne smeju nikoga da puštaju, zato što kao ako neko ostane u Italiji a da nije smeo, oni će morati da plate kaznu od 100.000 evra, što stvarno ne vidim kakve ja veze imam s tim, s obzirom da imam sva dokumenta i po zakonu smem da uđem u zemlju. Ali, s obzirom da niko se nije ni potrudio da pogleda ništa od mojih dokumenta, niti da se pozabavi sa mnom barem 5 minuta, da su tako uradili, videli bi da nemaju problem sa mnom i da mogu slobodno da uđem na let, ali pošto nisu, njima je bilo lakše, eto, samo tako da te šutnu, da kažu da ne možeš da ideš, ne znaju ni oni da ti kažu zašto tačno ne možeš da ideš, ti možeš sve da imaš i kartu i ja sam imala i sve hotele plaćene, povratnu kartu, sve, dokumenta, sve normalno što sam pripremila i pre nego što sam kupila karte, ali eto i sa svim tim to sve nije bilo dovoljno da neko posveti mi 5 minuta pažnje, da pogleda šta imam i da onda kaže da li mogu ili ne mogu da idem. Znači, samo su rekli da ne može i to je to. Znači, uopšte njih ne zanima što je meni posle sve to propalo. Sve je bilo plaćeno napred, znači svi prevozi, hotel, sve, to je sve propalo, eto, zato što oni neće da rade svoj posao i zato što ne znaju da rade svoj posao. Na kraju, ni ja ni ta devojka nismo uspjele da uđemo na let, da bi njoj na samom kraju, kad je avion već kao zatvoren gate, ne može da se uđe više na let, rekli da je njoj samo trebao taj QR kod, što su mogli da je kažu pre 3 sata, ali ja sam imala i taj QR kod i sa tim opet me nisu pustili, tako da stvarno mi nije jasno koji je razlog bio. To je ukratko, eto, cijela ta agonija sa tom ženom, Miljanom Petković, koja je trajala preko 3 sata. Sad da ne ulazim previše u detalje, ali eto, na to se sve svede. Ja sam na kraju probala da pričam s nekim drugim ljudima, ali tad je već bilo kasno zato što oni su već zatvorili ulaz na let. Ja mislim da možda nije više 20 ljudi uspelo da uđe, a drugi su svi odbijeni, da ljudi nisu imali pojma zašto. Ali, eto, to je cena koju smo svi platili, što smo odlučili da idemo preko nekog malog seljačkog aerodroma i to se meni desilo sad i nikad više, bukvalno sad da imam besplatan let, dakle ne bi se tu više pojavila, nema šanse. Na kraju, hvala toj devojci i njenom tati, oni su me odbacili do centra i ja sam posle probala da vidim šta da radim, pošto sam ja i dalje htjela da idem u Barcelonu pa da probam od negde drugde i gledala sam taj let, bio je let istog dana koji je išao iz Skoplja i na koji sam možda mogla da stignem da sam otišla na samom početku, ali s obzirom da nije bilo ni BlaBlaCara, ni autobusa, ni ničega kako bi mogla da dođem do aerodroma, a i ne znam koliko bi dugo čekala na granici, nisam mogla da stignem na taj let. Bio je let iz Sofije, sutra dan, ali sa Ryanairom, što mi nije više padalo na pamet, a druge opcije su bile iz Budimpešte i to za par dana i onda na kraju ja sam otišla u centar, malo sam pogledala šta da radim, da li da probam da sačekam u Nišu ili da prespavam u Nišu pa da sutra dan odem ili iz Sofije ili iz Skoplja ako ima, ali ništa nije bilo narednih 3-4 dana, da mi je bila neka normalno, naravno da nije Ryanair, pošto to više ne dolazi u obzir. I na kraju, kad sam htjela da se vratim, nije bio ni BlaBlaCar, ni ništa, nego sam uzela Niš Express bus nazad do Beograda i tu sam imala sreće da sam uletela u autobus pun ovih azilanata, da sam gledala još da li će neko na sve to da me pokrade, da pokupim koronu ili šta god, tako da sam tu ušla u bus
stavila 2 maske i srećom ovaj vozač je video da mi nije bilo baš ono najprijatnije da se vozim sa gomilom azilanata, pa mi je rekao da sednem napred, tu bliže, pustio je njih prvo da uđu, pa sam ja sjela na kraju napred odmah iza vozača, što je bilo super. I ništa, vratila se uveče u Beograd, besna, bila sam besna danima i bilo mi je jako krivo zato što sam ostajala u Beogradu još samo taj mesec, poslije sam trebala se vraćam nazad za Vijetnam i isplanirala sam bila da odem i radovala sam se da odem i kupila sam i platila sam sve. Naravno, na početku niko nije hteo da vrati novac, ni aviokompanije, aviokompanije Ryanair koji ne odgovara na poruke i njih ne zanima da vam vraćaju pare. Hotel u Španiji isto i jednostavno bilo mi je krivo da mi je propalo sve to i da sam izgubila vreme i živce i sve samo zato što je neka odlučila da ja danas neću putovati, a da pritom niko nije hteo ni da stane, ni da pogleda šta ja to imam dokumenta i da mi kaže zašto neće da me prime. Znači, to mi nije jasno da me tako odbiju bez ikakvog razloga, da ja ne znam zašto nisam otišla jednostavno. I ništa, ja sam posle naravno pisala mail Ryanairu, nikad nisam dobila odgovor. Što se tiče Niškog aerodroma, njih sam probala da kontaktiram isto na nekoliko načina, preko telefona ne možete da ih dobijete. Mail adresu koju imaju na sajtu je nepostojeća mail adresa, koju imaju na Facebooku isto nepostojeća adresa, tako da sam preko nekog 10. telefona koji sam našla uspela da dobijem i tražila sam samo mail adresu gde mogu da pošaljem, da im napišem šta imam da kažem, i tu sam konačno dobila. Prvo su mi dali pogrešnu adresu, pa su mi onda dali ovu na koju sam poslala mail i čekala sam da vidim da li ću dobiti bilo kakav odgovor za svo ovo vreme. Zato nisam ni snimala ovaj video odmah na početku, zato što sam htjela da vidim šta će od toga svega da izađe, da ne bude da ispričam ovde sve najgore, a da na kraju kao oni ispadnu da ipak ima neko ko bi se malo pobrinuo o svojim putnicima, ali naravno da je ispalo kako sam mislila će biti. Znači, šta vidite tamo, to su svi ti isti ljudi koji rade. Zašto bi ja očekivala da bude nešto drugačiji ishod kad ti ljudi koji rade tamo su isti ti koji će vam odgovoriti na taj mail. Tako da naravno da onako niko nije se uopšte potrudio da odgovori bilo šta. Ja sam čekala, prošlo je par meseci, ništa nisam dobila odgovor, tako da sam onda odlučila da sednem i da ispričam sve što imam vezano za njih, moje iskustvo sa njima i sa Ryanairom. Naravno, hoću samo da kažem da je ovo jako ublažena varijanta, da pola svog besa, ne pola, mnogo više pola, nisam ovde prikazala, zato što je prošlo malo vremena, drugo što stvarno više ne mogu da se nerviram oko toga, neću time ništa dobiti, ali mi je bilo na kraju jako bitno da svi znaju kako imam iskustvo s njima i kako se ponašaju prema ljudima koji dođu tamo da putuju. Ja sam posle svega toga razmišljala se da li da odem i dalje u Španiju ili ne. Našla sam posle 3 dana karte iz Budimpešte, pošto ja sam planirala da ostanem u Španiji 7 dana, imala sam tu povratnu kartu isto preko Ryanaira, i ta povratna karta je išla za Budimpeštu, nije išla preko Italije i za Srbiju, tako da sam posle 3 dana odlučila da ipak probam i da odem u Španiju, da ovaj put idem preko Budimpešte. I hoću samo na brzinu za to da vam isto ispričam. Do Budimpešte autobus, ovaj minibus koji je stigao jako brzo, za nekih možda 4 sata na aerodrom,
Tamo kad sam došla, kad je došlo vreme da se ulazi na let, apsolutno nikakav problem nisam imala, pogledali su mi pasoš, QR kod i doviđenja, uđite na let, znači nikakav problem. Kada ljudi su normalni, kada znaju da rade svoj posao. Kad sam došla u Španiju, QR kod su mi samo pogledali, znaju da, jel te, vi pristajete tamo, potpišete određene stvari, to je kao ugovor, tako da nikakav problem isto. I vratila sam se, kad sam se vraćala iz Španije za Budimpeštu, isto Ryanairom, prvi put u životu da nisam imala problem sa Ryanairom, ali to ne znači da više nikad ne bi putovala s njima. Stvarno, kompanija je što se mene tiče nula. I niški aerodrom tek, mislim, to je baš ono, totalna, bolje vam je da idete autobusom dokle god treba da idete, nego da idete preko niškog aerodroma, da vas samo zajebava ko kako stigne. Uglavnom, ja sam uspela na kraju da, eto, propali su mi samo ta 3 dana, srećom. Ovo ostalo sam iskoristila koliko sam mogla, iskoristila sam tu povratnu kartu, izgubila sam taj prvi deo putovanja i vreme i novac i sve to, ali dobro, šta da radim. Naučila sam lekciju da više nikad ne bi putovala preko niškog aerodroma i više nikad ne bi putovala preko kompanije Ryanair, koliko god da su karte jeftine. Jednostavno ne isplati se, taj stres, vreme koje vi izgubite, jednostavno ne vredi. Ja, na primjer, imam odlično iskustvo sa kompanijom Wizz Air, preko njih bi uvek išla, ali ne bi jednostavno više putovala preko niškog aerodroma. Šta sam još htjela da kažem jeste da kad sam se vratila iz Niša to veče, napisala sam na Instagramu da ukratko šta se desilo i to da sam imala jako loše iskustvo sa niškim aerodrom i sa kompanijom Ryanair, i onda sam dobila stvarno dosta poruka od ljudi koji su mi pisali razne situacije koje su i oni imali na niškom aerodromu, i to se sve dešavalo pre korone, znači dok se još putovalo normalno, dok nije bilo ovih uslova za ulazak u zemlju i tako dalje. Jednostavno samo način na koji se oni na tom aerodromu odnose prema vama kao putniku ili računaju to što sam malo pre rekla, kao to su low cost kompanije i vi ste stoka što tu da putujete i mi ćemo da se prema vama ponašamo kao da ste vi ono dno dna, eto. To je tretman koji vi tamo dobijate. Tako da, pravo da vam kažem, iznenadila sam se zato što nikad ranije nisam čula ništa vezano za niški aerodrom, niti sam gledala. Obično putujem ili iz Beograda ili iz nekih glavnih gradova, ali eto sad videla sam, naučila sam na svojoj koži kakav je tretman tamo i posle vidim da se ljudi masovno žale i da nisam jedina koja se tamo odlično provala. I to je isto još dodatni razlog zašto sam odlučila da snimim ovaj video. Jednostavno, ako ste kao ja da niste imali nikakve informacije o tome pre, ako vas zanima moje iskustva, eto, ali slobodno raspitajte se i kod drugih ljudi da li su putovali preko niškog aerodroma i kakva su iskustva imali. I voljela bi isto da mi vi napišete da li ste imali dobro ili loše iskustvo, ili ako hoćete da podelite to u komentarima dole. Eto, da moj cilj je jednostavno da što više ljudi vidi ovo i da čuje i da jednostavno ne naprave tu grešku, da ne izgube dane odmora, novac, vreme i sve ostalo, samo što će da naprave tu grešku da putuju iz Niša. Mislim da sam sad rekla sve što sam htela, manje više, kažem, dosta ublažena varijanta, ali eto, da jednostavno da znate šta se sve desilo. Nadam se da vam je ovaj video koristio i nadam se da nećete napraviti tu grešku kao što sam ja napravila, da putujete preko niškog aerodroma Konstantin Veliki i preko kompanije Ryanair, jer su stvarno nula i jedan i drugi. I eto, hvala vam na pažnji. Ako vam se svidao video, lajkujte ga, pretplatite se na kanal
a bit će uskoro i video šta sam se radila posle kad sam uspela da dođem u Španiju preko normalnih aerodroma da ljudi znaju da rade svoj posao. Puno pozdrava i vidimo se u sledećem videu. Ćao!